priča odigrava se u izmišljenom naselju Dedovanje, nazvanom po vrednim i časnim dedovima koji su znoju lica svog sagradili ove kuće u kojima sad uživaju njihovi unučići. Ovde su sve žene lepe, a svi muškarci pošteni i obrnuto. Svaka sličnost sa izvesnim ljudima i događajima je zlonamerna, a možda i nije. Sve je istinito, a naročito ono što se nije dogodilo. Znaj, za koje tražio sam se lavom i sladoledom, ja hoću sa pečurkama i želatinom. Meni se slavim sa vinama i butanom od kikirikija. Muka mi je kad ih čujem. Progovorila je i prohodala. Kako možete to da jedete? A kako ti možeš da jedeš živu ribu? Dosta je bilo crtača, tata. Evo, zete, vidi, molim te, kako lažu. Vidi šta pišem. Prema proverenim podacima, ima više naših trgovinskih predstavnika u Londonu nego čitava zapadna Evropa. A zašto mislite da lažu? Zato što na televiziji kažu da ima više nego istočna i zapadna Evropa zajedno. A to ti misliš, pa što gubiš, aha. A? Ko gubiš? Čudo, kako se ti nisi ugurao u neko predstavništvo? Nije na mene došao red. A jeli zate, da ne stojiš ti možda u pogrešnom redu? Moram ja da dođem kod tvog direktora da to proverim. Da ne bude drugčije nego što smo se dogovorili kad sam te školovala. A to što ja izdržavam celu ovu kuću? Ja. I sa tom tvojom platicom ti ne bi mogao da živiš ni u šupi u malom okrom lugu, a kamoli u ovakvoj vili na Dedovanju. Čido, skuj nam 4 kafe bez šećera, molim te. Marta, ne mogu da dignem glavu od posla, moram da radim celu noć. Ma krenula me karta. Osećam razliću ih danas, ako prekinem ima da umalerišem kartu, Čedo. To slušam svaki dan. A ušla sam im u pare i radim sa njima šta hoću. Namrno traže kafu da mi preseku sreću. Razneću ih. Skuvajte kafe. Ajde, šta se tu misliš? Dok se tu skanjeravaš, voda je već mogla da ti provri. Ajde, pa ćeš posle večera da izvedeš malo fifiku u šeć. Pa, mama, ako do ujutru eksport proteinu ne predam završni račun, neću od njih dobiti ni dinar honorara. Moram da radim cele noći. Kad imaš toliko posla, što glancaš onda stalno te flaše? To je moj hobi. To me odmara. Još će više da te odmori i osveži. Šeta po čistom vazduhu s fifikom. Zar ne bi mogao mama neko drugi da šeta fifiku? Svi mi se smeju. Ovoliki čovjek šeta ono licno kućenca. Ja znam da si ti navikao u tvom selu da sokakom vodiš volove, ali ovdje to ne može. Čedo, moramo da razgovaram. Peco, ako imaš nameru da tražiš para, gubiš vreme. Koviljka, dekintiran sam. Ako do večeras ne nabavim pola kila love, ubiću se. Predraže, kako razgovaraš to sa mnom? Rekla sam ti da ja za tebe nisam koviljka. Stara majka, kakva je vaša finansijska situacija? Katastrofalna. Tvoja majka mi je uzela sve pare. Jedno sam uspela da sačuvam neki dinar za banju. E, jebi ga. Predraže, kako se tu izdražavaš? E da mi je neko rekao da će praunuk savjetnika dvorskog Đorđa Slavkovića da psuje kao kočijaš, ja bih rekao da je poludeo. Jeli, predraže, jesi ti čestito tvom pradedi 99. rođendan? Pa već 3 godine mu čestitam 99. rođendan. Grešiš, predraže. Njemu je tek iduće godine 100. rođendan, ali to ima da proslavimo svečano. Priredit ćemo bal na hipodromu. Bal vampira. 3 čipa. I ja plaćam. I ja plaćam. Čekaj, ko je delio? Ko je delio? Kao i obično, ko pita. Plaćam. Je, znaš onu koju majka karala, ne zato što je gubila, nego zato što se vadila. Plaćam. Plaćam. Jebem ti moj prasak. Plaćam iz trka. E, da sam znala da ćeš tako iz trka da plaćaš, ja bih pobegla. Ljudi, dede, gospodine Đorđe Slavkoviću, dvorski savjetniče, čestitam vam 99. rođendan.
I želim vam da još mnogo, mnogo godina proživite u zdravlju i veselju. Da li biste svom praunuku na ovaj svečani dan mogli da pozajmite 500 dinara? Ako mi ih pozajmite, pustit ću vam crtane film. Pa, Đole, opet zezaš. 100 sam ti rekao da su to Nedićeve pare iz Drugog svetskog rata. Ni za kada budu Ned? Pa već više od 40 godina ne vredi. Ma te, te, u ovoj te, kući sve sam kreten. Ma te, te ti kaj, a tu, tu, ta. Opet viriš kroz ključonicu, sram te bilo. Šta ćeš da radiš kad budeš imao 20 godina, kad sad ni rođak od tebe ne može da bude mir? Nina nam nije rođak. Vi mislite da ja ne znam da je baba proglasila za rođaku samo da ne bi plaćala porez na sobu koju joj izdaje? Nije istina, Nina nam je rođak. Pa ako je rođaka, može da bude tek neko 9. ili 10. koleno. Znači, ako je 10. koleno, možeš da budeš baraba, sram te bilo. Ipak ti je Nina sestra. Irci dozvoljavaju ženitbu, ako je 5. koleno, u Južnoj Srbiji 4., a Jevreji 2. Postoji provereni podaci da je plemenjka dozvoljavalo brak između brata i sestre. Ko je dozvoljavao brak između brata i sestre? Pleme Inka, oni su izumrli. A naravno da su izumrli. Otkud ti to znaš? Pročito sam. Gde si pročito? U seksualnoj enciklopediji. Umesto da držiš knjigu u šakama i da učiš ti čitaš neke budalaštine. Ćale, to nisu budalaštine. Svaki kulturan čovek mora seksualno da se vaspitava. Hoćeš da ti dam literaturu? Ajde, gubi se tamo. Gubi se tamo i da te više nisam video da se muvaš oko ključovnice. A kad ćemo da razgovaramo? Svaki dan ti dajem po 100 miliona da kupiš svetske, nisam te još video s olovkom u ruci. Ajde, maštam, ko da jedeš sveske, vidi, bogate. Čedo. Nina, hoćeš kafu? Ovi se tamo kartaju, pa su me zamolili da im skuvam kafu, a ja u prolazu, pa sam mislio da te ponudim. Beganova majka, ne plaće, 3 puba. 3 dame. 3 kralja. E, 3 keca, zeca, aj daj, daj, daj. Izvolite. Divna je, hvala. Izvolite. Valjda će i meni karta jednom već da krene, nisam se ja na Boga kamenjem bacala. Čipa. Platila. El može da se igra za one 3 svilene košulje što sam dobila u prošloj partiji? Za kuburu. Deda Đoletovu! Sad ću da zapesam. Yeah! Hoćeš? Da li možda im pozimiš crveni flomaster? Što me tako gledaš? Izgleda da imaš idealne dimenzije. A otkud ti znaš šta su idealne dimenzije? Čitao sam. Kod starih Grka idealne ženske grudi su polulopta obima 38 cm, a prečnika 12. I? Kako to može da se izmeri? Francuzi su tu mnogo praktični. Oni bez problema mere idealne ženske grudi. Kako? Oni smatraju da je najbolje kada dojka lepo stane u šaku. A Amerikanci vole velike grudi. Oni za mis biraju devojke sa ogromnim sisama. Peco, jesi izmerio? Jesam. Onda me pusti. A idealan obim kukova prema struku je 1,8. Peco, hajde idi sad, moram da vežbam. Đorđe Slavkoviću, da li ti imaš pare koje danas igraju? Peco, badava, gubiš vreme. Čim primi penziju, tvoja majka mu odmah sve uzme i zameni za Nedićeve pare. Da li ti možda mi daš kilo love? Sti normalan, bre. Šta će ti toliki novac?
Zakazao sam sastanak jednoj devojci i sada moram da izvedem na večeru. E, pa ti je izvedi na Kalemegdan. Pa, Čale bre, ja sam u pubertetu, a to je najosjetljivije doba koja ostavlja posledice na ceo život. Ma šta mi napriča, bogat? Već dve devojke su mu ostavile jer nisam imao para da ih izvodim. Ako me i ovo ostavi, ja ću dobiti kompleks niže vrednosti. E, baš si me uplašio, da znaš. Kad god hoću s tobom ozbiljno da razgovaram kao muškarac sa muškarcem, ti me zajebavaš. I trebalo bi da znaš da ovo može katastrofalno se odrazi na moj seksualni razvoj. Znači, ako ti sad dam kilo love, ti ćeš pravilno da se razvijaš, ako ti ne dam katastrofalno. Čedo, samo znaj da ćeš ti biti glavni krivac ako seksualno retardiram. Šta to znači kad neko seksualno retardira? Molim? Aj, šta pričaš, budaleno? Ma nemaš ti pojma. Ne mogu. Ne mogu, moram da radim celu noć. Ajde, zdravo. Peco, badava se, mučeš, ne nasedam na tvoj pubertet. A još manje sam zainteresovan za tvoj normalni seksualni razvoj. A ja sam zaboravila kad sam bila u pubertetu. A moj seksualni razvoj je toliko u redu da me već zabrinjava. Izvini, mislio sam da je pec. Za njega tek ne treba da brineš. Viđam ga sa slatkim devojčicama, a oko mene se stalno muva i traži razloge da me pipa. Ovo ti poslao tata, po jednom svom prijatelju koji se vratio iz Nemačke. Logan, 7 zvezdica, 12 godina. Ovaj nema. Ćali mi naredio da ti uzme meru, da ti saši 1, 2, 3 odela. Hvala, ne treba. E, neću o tome uopšte da razgovaramo. Znaš šta kažu sve moje drugarice za tebe? Tako zgodan Dasa, šteta što se onako oblači. A kako se ja to oblačim? Pa kako, ko da si odelo kupio na buvljaku, Čedo, kad se picneš, sve će ženske da bulje u tebe. Znaš šta piše na radnji mog Ćaleta? Ein Anzug macht einen Menschen. Šta? Odelo čini čoveka. Ajde, dođe ti uzme meru. A otkud ti znaš da uzimaš meru? Pa gledala sam kako to moj tata radi. A osim toga, ovde je sve zapisano. Drži. Treba samo da upišem broje. Dužina pantalona. 104. Dužina nogavica. Teka, ispravi kolena. 76. S koje strane nosi aparat? Molim? A, to... No, sa leve. To je desno. A, izbini. Struk? Pa šta? E, Nina, htio sam nešto ti pitan. Šta to znači kad je neko seksualno retardira? Pa mislim da to znači kad neko seksualno čabrira. A kad stignu odela, vodim te u život. Peco, kad god dođem kod tebe, ko da sam došao na nudističku plažu? Peco! Hoću da razgovaram s tobom kao muškarac sa muškarcem. Došao sam do zaključka da od tebe nemam ljućeg neprijatelja. A šta, lupaš te. Evo, donosim ti pare. Ali posle večere da izvedeš Fifiku u šetnju. Čedomire, to što ti sa mnom radiš, u kulturnom svetu se naziva ucena. Jel da? Nažalost, ja se nalazim u bezizlaznoj situaciji i moram da prihvatim. Mnogo ti filozofira, znaš? Znaš? Halo, Gile, spasava i večeras imam sudar sa ribom, a matori mi uvali ono kučište da ga šetam. Ma nema veze, Fifiku možeš da zatvoriš gde god hoćeš. Što se mene tiče, možeš da je staviš u rernu. Samo nemoj struju da uključiš. Pa si... Za tebe sam u 8. Aj, zdravo. Gori! Gori mi je baba Fifi. Šta ti, bre, sve moraš da čuješ? Ma,
Ma gdje se meni? Šta je, šta se živi? Ma ne znam to, da ja tako padem. Koviljka će da se obraduje kad joj donesem reš pečenu fifiku. Jeste. Vidite, to te, a ti ne manja, pa ava mi kuku, ava kuku, mi da fifika. Pa neću, šta ne, kako nećeš da platiš, pa bićeš. Teta Marta, teta Marta, večera. Ma kako, rekla ti. Ma šta rekla da si pametno? Pa da vidim ovo za sve repotu platim. E, vidiš ti koliko je ovdje na kodre. Teta Marta je rekla da mi večeram, ona će posle. Peco, dokle ću ti govorim da ne čitaš novine dok jedeš? Niko me ne smije. Šta se crekaš? Da li će celokupna imovina da bude vraćena Karađorđevićima? A baba dopisala, hoće ako ima Boga. Da vidim kako im vraćaju Beli dvor, pa ne žalim da umrem. Jeste baš sigurni da ne bi žalili? Kad bi doživjela zete još 2, 3, 5, 6, 7... novogodišnjih balova u Belom dvoru. Ne bi žala posle toga da umrem. Pa možda će i to da vam se desi. Šta? Da ide na bal ili da otegne papke? Ti da ćutiš. I ne mešaj se kad stari razgovaraju. Cene vrtoglavo rastu. Koviljka dopisala, a moja penzija još vrtoglavije pada. Ti si nešto teo da kažeš, zeta, jel? Kako to još vrtoglavije pada kad stalno dobijate povišice? Moja penzija je, zete, pre 9 godina iznosila 230 i nešto više dolara. Pre 5 godina 150 dolara, a sada jedva nešto preko 100 dolara. E, Čedo, Koviljka te uvek zezme. Ti da ćutiš, niko te ništa nije pitao. Stigle su potvrde za rezervaciju soba. Ja se nadam, zete, da si ti sve sredio za godišnji odmor. Ja sam tražio godišnji odmor za septembar, dogovorio sam se sa Simom i ovom da razapnemo šator na Dunavu, da pecnemo šarane. Šta će u banji? Najzad si stvarno nešto pametno kazao. Pa stvarno, šta ćeš ti u banji? Stvarno. Pre rata su u banju odlazila gospoda. Šumige koje nisu imali kupatilo u kući, odlazile su na more da operu štrok. Bedna sirotinja sa udicama je čučala pored obale reke. Kažu da je to banja za žene. Šta ću ja tamo, bio bi sigurno jedini muškarac. A ja? E, da vidiš, samo još ti fališta. Zete, mi smo se dogovorili. Miner blu... Ali Čedo, ako u banji budu sve same žene bez muževa, ti i ja ćemo biti fore. Ajde, pričaj mi malo o tome. A s tobom možete, ljudski ne može se razgovara. Nemoj da me daviš, neću da idem u banju i gotovo neću. Ići ćeš, zete, pa ćeš sve da pitaš ima li još. Ajde, uzmi fifiku, malo je prošetaj. Ma gdje je prošetaj, Berna? Ako me neko traži, ja sam kod gospodina Petrovića. Čedo, je li ovo tebi sumnjivo? Šta? Pa svako drugo veče, u tačno određeno vreme, ide kod tog gospodina Petrovića. Pa šta? Pa Čedo, samo se švaleracija zakazuje u određeno vreme. No, idiote. Imam probu večera, zadržat ću se malo duže. Ako me neko traži, budi srce, pa mu reci gde sam. E, Nina, smislio sam genijalan naziv za vašu grupu. Koji? Honorarne kaluđerice. Pojavljate se kao kaluđerice, pobožno, stidljivo i polako se skidate. I što se više publika loži na vas, vi udarate sve žešće i skidate se do kraja. Narod će da odlepi. 100%. Pa da znaš da ti nije loš tos, reći ću im. Ćao. Šta to pričaš, o čemu se radi? Njih 5 su napravile novi sastav. Ne znaš ko je bolje riba od koje. I ti im predlažeš da se skidaju pred publikom, sram te bilo. Čekaj, stani, pipi. Ajde. Pojma nemam. Ti opet gubiš. Mrš, mrš tamo! Igrite malo bez mene. Ha, da razbiješ male. Nije tačno, nego mi pripala muka. Moram nešto da pojedem. Zar je dočio došao? Čedo, tvoji zlobni komentari me strašno bacaju minus fazu, znaš, i dekoncentrišu. Znači, opet ću ja da budem kriv ako budeš izgubio. Da,
Stalo mi tamo džonjaš ispred vrata dok igram sa ženama. Šta je tebi bre? Što ti ne nađeš neko društvo što ne izađeš sa muškarcima malo? Ili nađi neku ženu, možda će maler da prestane me bije. Jesi ti to zezaš? Dosta, Marta, hajde, vraćaj se ili se rasturamo, izvinite. Uopšte se ne zezaš. Pozajmiću ti ja pare, dobre, hajde. Pa. Što ćeš nam sva? Jedeš nam vreme, da ne možeš, razdam ja te. Daj mi pare. Čedo. Kako si prošla? Crkla sam. Opet vam je uzela pare ona šljukoprda. Ja ništa mi uzela pare, nego mi je odnela i deda Đoletovu kuburu. Maco, ajde da spavamo ti ja. Ajde, dovodimo Ljubo, Maco. Pa ne mogu, moram sve ovo do ujutru da završim. A znaš što mama kaže? Da ko nema sreću kartam ima ljubavi. Mama izmišlja. Kako? Pa sad ću da te tužim kod mama, sad ću da vidiš. Mama! Mama! Kako si se provela? Samo nemoj da me otkucaš kod koviljke. Šta ti pada na pamet? Znaš kakav je bakutaner. U stanju je da telefonira Čale, to već je pravo da zapuca iz Nemačke da me prebije. Nisam ja cinkaraš. Srce si, Čedo. Nego slušaj, ja i ti ostajemo sami kad ove odu u banju. Pa mislila sam, stalo me moje društvo poziva na žureve, mogla bih i ja jednom da im se revanširam, a? U čemu je problem? Pa malo su glasnija, to traje čitavu noć. Što se mene tiče, možete celu kuću da prevrnete. Nemoj da pričaš. Svi se ljube tri puta, samo ti dva puta, nije pošteno. Pa neću ni ja da budem izuzetak. I da znaš, ubacit ću te u ovu šemu za veliku frku. Imam drugarice koje vole ozbiljnije muškarce. Do! Vidi, molite ovdje u prospektu šta stoji. Ne. Kaže, ovdje možda se namontira jedan zamajac. Ovo je meni, ne možda uđe uopšte. Vidi, molim te, ti se razumeš u... Bre, bre, 5 dana već montiraš taj čekrk. Ovde će mi se popati. Gledaj da budeš gotov do subote. Čim ovi moji krenu u banju, krećemo na pecanje. Jeli, Čedo, domaća životinja, 4 slova, drugo slovo je... Peto! Nekaj se Petro, nego Petao. Peto! Jeli, Čedo, kako je pravilno? Može jedno i drugo. Sad sam ti rekao. Peto! Ne može, posljednje slovo mora da bude A. Vertikalno imam papagaj Ara. Onda je deva. E, odlično, vertikalno imam duboka voda Vir. Ti si pametniji nego što izgledaš. Da, koliko ja znam, deva nije domaća životinja. Evo, kako? Ne znam kakva, ali nije domaća. Ono! Dobar dan. O, gospođa Slavković. Dobar dan. Kako iznenađenje, prijatno, dok ćete sedeti. Hvala lijepo, hvala. Ste li za jednu kaficu? A ne, hvala. Kafu sam popila kod gospodina Obradovića. Hvala. Čedo izlazi iz fioke. A vi poznajete naše gazdo? Bože, pa da. Pa moj pokojni muž i njegov otac su bili drugovi sa fakulteta. Dakle, za 5 minuta mi je završio posao. Šta vam je završio za 5 minuta? Tvoj godišnji odmor. Pa kako je mogao kad ja nisam ni predao zahtev? Zato sam i svratila da ti kažem da predaš molbu, dobit ćeš odmah rešenje. Evo što mi je žao što ne mogu s vama kafu da popijem. A drugi put, žurim se mnogo. Mnogo se žurim, doviđenja. E, neću da idem u tu banju za popišulje, pa kut puklo da puknem. Pa vozi polako, vidiš da je dozvoljeno 50 na sat.
Pa to ograničenje poštuju samo budale. Kevo, pre, usta nisi zatvorila kad smo krenuli iz Grobnika. A nije ni čudo. Vidiš kakvi ludaci voze ovim putom. Kad bi ih poslali na onaj psihijatrijski pregled, ni svaki deseti ne bi dobio vozačku dozvolu. Pa kako si ti onda dobila? Mama! Čedo! Čedo, zar nisi proverio rezervni točak? Za razliku od volovskih kola, auto ima gume koje se pumpaju. Ovaj prtljag. Gdje je ovo? Ovdje mi je Fifika. Zete. Poladila se voda. Ja moram da pijem vruću. Što nisi požurio malo? A ja sam je grejao rukama. Ako ćete vruću, morate ne izvrdili. Dakle, nikad neću napraviti od tebe kavaljera. Hajde, budi sad kavaljer. Pa malo prošajte, Fifi. Hajde, hajde. Papa, papa, papa. Kretenu jedan. Ja zbog idiota treba da gubim ovdje. Idiote jedan, nesposobni. Sve da se kladim da je tvoja baba Kaveljka namjerno uzela za mene sobu iznad kafane s muzikom. Čedo, opet preteruješ. A što je onda soba za njih gdje u drugom delu zgrade? Tri noći nisam spao. Što ti ne ideš malo da igraš? Ma beži bre, već sam bio, ali ne vredi. Tamo se okupljaju samo lokalni džiberi i deca. Ma znaš ono, 6 mjeseci se držimo za ruke, a 3 mjeseca poljubac. To dok opališ možeš i da ostariš. Nego Čedo, čovjek ovdje mora bude pametan i da startuje neko mjesto od tako, 3 banke. 3 banke? Pa se tebi ne čini da su žene od 30 godina malo mature za tebe? Žene od 30 godina su najbolje. Čedo! Šš! Čedo! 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 Očešljaj mi, molim te, pedike. I onako imaš vremena na pretek. Kaveljka! Predraže, ja sam ozbiljno počeo se brinem za tebe i za tvoj, kako ti kažeš, seksualni razvoj. Pa ćelo, u staroj Grčkoj je bilo pravilo da sredovečne iskusne žene uče mladiće kako se vodi ljubav. A stara Grčka je bila najkulturnije društvo u istoriji, pa ti vidi. Jesi to pročito u seksualnoj enciklopediji? Ma ne, nego u seks kroz vekove. A iskusni čilci su podučavali devojčice. Opa! Pa ti pojma nemaš o seksu. Moram ti nabaviti neku literaturu. Krajnje je vreme da si ti obrazuješ. Ajde, ćuti i češljaj ovo. Thank you.
Beži, bre, nisam ja invalid. Dok sam te gledao šta radiš, umirao sam od stida. Zašto? Pa ti nisi normalan. Dok te neko ne isprebija, nećeš da se opametiš. Čedo, grno grešiš. Odbijaju me, ali se nijedna nije naljutila. Svako je drago da je neko na nju obratio pažnju, a? Šta smeš, budalo jedno? Znaš koliko treba da zaustaviš da bi naišao na jednu ludu? Pa, treba startujem na otprilike 50 do 100. Do 100! O, Bože, Edo. On nije normalan. Ti zaboravljaš samo jednu stvar. Ja sto riba startujem za dva dana. Slušaj, Čedo, večeras treba se škartiraš u sobi. Zašto? Pa zakazao sam sastanak. E, to ćeš malo se ubrišiš. Ja sam mislio da mogu da računam na tebe, a ti hoćeš da me propastiš. Čedomire, ako mi to ne učiniš, za mene više ne postojiš. Pa šta da radim noćas? Večera se biram iz banje. Idi tamo malo prošetaj. Ajde, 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 nema da me zezeš. Ako nećeš, a ti šetaj po parku. To ne dolazi u obzir. Drži. Vaše isprave, molim. Zaboravio sam u drugom odelu. O, znači da imaš i drugo odelo. Smucaš se i za pola noći oko hotela, nemaš ni isprave. Ja stanujem u ovom hotelu. Ajde da mi pokaži dokumente. Ne mogu. Zašto? Jel vidiš onaj osvetljen prozor? U sobi je moj sin. Ako sad uđemo, neće mi oprostiti do kraja života. Opa, mile! Ćale, kad je tako, nećemo da kvarimo. Pozdravi sina i alal mu plaj vas. Da pričine! Izvinite, možemo da sedemo nas dvoje? Aha, kako da ne? Kakav bi to ja bio ljubitelj pasa, kad bi... A kako se zove? Kazanova. A, to znači da bi moja fifika trebala da se pričuva. Nešto sam se prolenjila u banji. Danas nisam šetala Kazanovu, pa je ponervozio. Pa ne bi se reklo, izgleda mu društvo prije. Fifi. Telegram za muža. Moj muž je umro, ima već 5 godina. To je za mog muža. Dokumenta. Mama! Šta je, Dušo? Telegram za Čedu. Jel? Stigli predstavnici Hajnala, dolazi odmah. To je prisustvo neophodno, direktor Cilobrčić. Idemo, odmah da ga nađemo. A mama, neću, ću da ajde, završi. Pipi. Mama! Ajde, ajde, do Martić, ajde, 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 srče, ajdemo. Ajde, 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 ajde. Kad god gubiš, begaš! Imao sam nameru da Fifi ostavim u Beogradu u hotelu za pse. A kad sam pomislio kako će ovdje u banji da budem usamljen i da ću stalno da mislim šta je sa njom, srce mi se steglo. Čedo! Čedo! Interesantno, isto se to i sa mnom dešavalo. Lepo je to kad zdrav i snažan muškarac priznaje da je usamljen. Čedo! Čedo! Telegram! Čedo! Uja! Mir! Ajde!
Mladi mutanti, Ninja Kornjače. Halo? Beba ovde. Ma da, razbila sam se od spavanja. Ma ne znam, možda su zvali, ali ti znaš, kad spavam, topovi dopucaju ništa. Ma hajde, dođite. Dođite, skuvat ću vam kafu. Aha. Ćao. Ko je? Ko ste vi? Čini mi se da bi to ja vas trebao da pitam. Vi ste sigurno Ninin teč. Teč? Čik? U stvari ne znam, još nisam utvrdio kakav smo rod. Strašno ste me uplašili. Mislila sam da sam sama u kući kad odjednom... Prosto sam pomislila da se Đole povampirio. Ja sam Ninina prijateljica, zovite me Beba. A vi mene Čeda. A gde Nina? Prijatelj njenog oca je donao za vas neka odela i košulje, pa je iskoristila priliku da se odveze kolima sa njim do Minhena, da nabaci neko perje. A mene je zamolila da pričuvam kuću i da pripazim na Đoleta. A gde su ostali? Sam sam doputao. A kad se Nina vraća? Pa za jedno, dva, tri dana. Mislim da neće duže. Zašto se mrštite? Izvinite, mrštim se na bade mantil moje tašte. Čim sam ga ugledao, izgubio sam raspoloženje. Ja bih ga odmah skinula, ali nemam ništa ispod. A nemojte odmah, ali skinite ga što pre, ako mislite da budemo prijatelji. Potrudit ću se. Aj, Đore, šta se napali? Ajde, ajde, ajde. Ko sam Čedo? Upadaj! Gde si, junačino? Uplašili smo se da ne umriješ od osade u onoj banji. Otko znate sam došao? Pa mi smo ti poslali telegram. Ja sam se setio Hajnela. Bolje da nisi. Zašto? Nije važno. Šta hoćemo, da igramo kad? Pa da. Jeleš, ti stvarno ljutiš što smo ti poslali telegram? A zeznuli ste me kad mi je bilo najlepše. Umalo da zaboravim. Ovo je Mirko iz Čeprko za Đoleta u dvorski arhiv. Jeli, kako je bilo u banji? Jel je, stvarno tamo ima mnogo žena? Ko blato. A muškarac? Ni za lek, samo ja. Pa jesi Opa. Prevrnuo neko. Ma ništa. Al' moj pet se previraš. Ti nas zezaš, a? Ljudi, ovo je genijalno. A? Đole! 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 Jesi ti stvarno poznavao generala Obradovića? Opa, ne, ali moj, vidiš, ti mus. Ti si bre bio opasan. Gospodine Čedo, ili ovako bolje? O, prostite, nisam znala. Ne, nema veze, to su moji prijatelji. Da vas upoznam, ovo je Beba. Ja sam Jovan Aksentijević. Mene je guvernanta učila da ljubim ruke lepim ženama. Ja sam Sima. Ne, samo vi nastavite. Ja bih malo da kibicujem, ali bih voljela da sednem ovde ako nemate ništa protiv. Dva. Tri. Četiri. Dobar. Dobar četiri. Vi ne samo da ste lepi, nego ste i pametni. A preferans je igra za intelektualce. Kod nas je običaj da kibiceri ćute. Dobro, neću više ni reći da kažem. Idem da se obučem.
i da skuvam kafu. Gde pronađe Boga mu ljubi? Ajde, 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 igraj karte. A gde ti je ona rođak? U Nemačkoj. Šta igraš? Mani karte, pitam te gde si je našao. Počete da igrate ili da pričam? Ćutiš ko štuka i ne prijavljaš, a ovamo foliraš. Moj peca pravi rsu. Igraj karte, bre, šta se uspalio, idiote matori? Prolazem ti imuć, ja. Pa ne kažem tebi, učuti malo. Ha? Čuti tamo. Ovo su sigurno moje drugarice. Hajde! Ovo je Mira. Mira, a ovo je Rada, zvana Komanči. Ćao. Sima. Simo. Izvinite, samo da tako od kafu. Čeda. Ćao, Čeda. Epe nas ćemo da nastavimo drugi put. Sada da proslavimo poznanstvo. Šta pijete? Nešto žestoko. Oho, a vi? Slušaj, isto. Čedo, dođi na trenutak. Čedo, donesi nešto žestoko iz one tvoje kolekcije, da ih našikamo. Ajde, ne dolazi u obzir, to su mi unikati. Da sam znao da će da ispadneš takva kurva, ne bi ti ni poslao ni telegram. Učinio bi mi uslugu. Ovo je Nini poslao otac. Jo, vidi, ovaj nemam. Ali to nije za vas. Za vas su odeli i košulje. Zar ne gorite od želje da ih probate? A gde su? Gore u sobi. Imam jedan predlog. Ja? Kada dokrajčimo ovu flašu, da idemo negde da se lepo probedemo. Da odemo u Obrenovački hotel, tamo se dobro provodi. Muzika je možda. E, slušaj, ovče, meni naranjaci trzaju na žut. Idemo, kod lepog rade tamo peva odlično starogradske pesme i šansone. Ne, ne, vodimo vas u jedan disko klub. Ne su ono. Disko! Da si ipak kugutki još jedno piće. Daj. Ajde. Malo je predlog da svi idemo u disko klub. Pa posle u Obrenovački hotel na večeru, pa kad se najedemo, svi u bar. Kakav bar, ne dolazi vam se? Pa zadržat ćemo se samo sad dva da se nađemo sa društvom i onda možemo svi u Obrenovac. Mi milicija vezanog ne možda me utera u kapanu. Dosta mi je muzike iz banja za čitav život. E, onda idemo nas petora. I ja. Idim. Pa ja nisam mislio da idem sa vama. Kako to nisi mislio? Pa ja mislim vi planirate za vas petoro. Ja sam zakazao da ujutru idemo na pecanje. Pa to je za sutra zakazano. Ja sam potpuno svetno suma. Izvinite, idem da kupim gliste. Pre nego što se glistarnica zatvori. Tačno. Ima vremena, mi ćemo se dogovoriti, drugi put idemo na neku večeru. Pa idi da petu. Pa čoveče, ovi nas ispališ. Jovo, Simo, šta da radim ja ovde sam? Thank you.
opalim te! Kola! Kažu da kuntate. Šta radim? Pa spavate. Alo, babo. Mislim, mogo bi da nabaciš neko period u delu za kunt, izazivaš naše čavke. Pogledaj kako te strasno gledaju. Da. Nemoj da budeš silovan. Prvo, nisam ja nikakav papak. I drugo, od kad smo mi na ti? I ko vam je dozvolio da uzmete moje piće? Ako vas zateknem ovde kad se vratim, zvaću miliciju. Šta se ljutiš? E, šta da radimo je, a? E, zovi Ninu. Ja, zovi Ninu. Hemče, Bogart. Uči sva, stara. E, gotovo, šta tu ima? Šta tu ima? Sram je bilo. Da ih bude sram. Da je to barapčine neke. U ovoj kući. E, Nina! E, ne razumem te dobro, govori glasnije, slušaj! Ovdje je veliko zezanje! E, nema frke, stvarno! Ma čekaj, tiše, ništa ne čujem! Halo? E, čekaj da okrenem nulu! Ne! E, važi! Nema frke! Ćao! Šta kaže? Da nešto je bunovno od sna, ali kaže da nema frke. Nema frke, to nam je cool! E, ja ću. Ako s mesta ne napustite kuću, telefonirat ću policiji da dođe da vas pokaže. Smešno, dobro. E, kao što vidiš, panduracija nam mnogo trza na žuč. E, vidjet ćemo da li je to smešno. E, kaži kljunovima da dofuraju veću maricu, pošto moraju tebe da čorkiraju. Volao bi da znam zašto mene. Zavođenje maloletnica, član 147, paragraf 1, 2, 3, od 3 do 8 godina. Pa, Budazaru, pa ti si riknuo minimum 5 kuki. Ako do sad nisi osuđio... Mi ne trebuješ. Šta tu trabunjate? Šta trabunjate? Papak je naivan. Kao soberica u motelu. Nemoj da nas poliraš da nisi znao da je beba maloletna. Kako maloletna? Pa šta ako je maloletna? Znači, znao si da je maloletna. Pazi, to ti je otežavajuća okolnost. Njeni matorci prijavili Muriji da im je nestalo maloletno žensko čedo. Murija traži svuda po gradu da ti je ovdje s njom sad omazo ovo ono, a? Matori razvratnjači. Bebo! Kad te Pandor pritegne, imaš da odigraš striptiz i da priznaš pornić s maloletnicom. E, nećete da me uplašite, svi znaju da sam pošten čovjek. U panjevima si pošten. Skini tu nogu sa fotelje. A što ste teli da ih vodite u Brenovački hotel, da ih našikate, pa grupni seks i to, a? Pa to si imaju, ova su vas imaju. Pa stavno si imaju. Sedi dole. Da mi si našao u novinama. Kako se zoveš? Čedomir. Čedomir. Prezime nema veze. Čedomir. Koji uživao glas poštenog čoveka, uhvaćen zato što je zavodio maloletnicu. Pa ljudi, nisam... I posle, ispod naslova, šta? Tvoja slika? Pogledajte ga malo bolje. Da li kapiraš? Čedomir ima izmišljenu facu za žutu štampu. E, i kad se vraniš sa robije, niko više neće te zove Čedomir, nego Čedomorac. Ha, čovječe. Vi to mene zezate. Ma jok, šta? Ne pada nam na pamet, smrtno smo ozbiljni. Deda, devece! Ja? Devece! Kuku! Ne kuku, nego pipi! Pipi! Fuck off, fuck off! E, Bebo, daj molim te jedan alkohol ovdje za Čedomir, da se tiže pićence. Šta? Evo ga, evo ga. Čedomire, ovo je da se povratiš. Da se povratiš, ajde. Nećemo tako, nećemo tako, red je da se kusneš s gostima, evo, prva gošta. Čedomire, ajde, ajde drmni malo. Ajde, pa te se pameće, ne da se sudrveni, nešto. Ajde, će se morat meni za ljubav, ja nisam maloletna, ajde. Ko ste vi? Ja sam Kant. Ovi ostali nisu mnogo bitni. A ti im dođeš kao neki šef, ovo? Direktor, znaš.
Direktor čega? Napravili smo kombinaciju trajne radne zajednice i seksualne komune, kako bi ti rekao. I ti upravljaš? Samo upravljam, imam totalnu vlast. A kako si stekao tu vlast? Na najjednostavniji način, burazeru, najjači sam. Što ne veruješ? Ne veruješ da svi moraju da me slušaju? Gle sad. Daro, dođi vamo. Brzo, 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 brzo. Poljubi ga. Poljubi ga. Poljubi ga! Ljubiš kao mali bok. Sljedeći, sljedeći, ajmo Rado. Rado, Rado, Rado. Ne, neka, neka. Što ne, što ne? Verujem. Verujem. A sad verujem. Morat. Rado, morat. Pa nemoj da si ščupa. Opusti se. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Upoznajte se, upoznajte. Ajde. Ja sam Dara Šiš. Ja sam. Čao. Ma hajde, pusti Daru dvocrku. Šta si se tako obukao, kao da si krenuo na sindikalni sastanak? Pa šta je to, pa kako izgledaš? Sad će tebe bibica da pić snima ko lutka da mi budeš. Pa ćeš? Osjećam da ćeš da me unakaziš. Čedomorac, nemaš frke, završila sam srednju frizersku. Laž. Ja lažem samo kad govorim koliko imam godina. Pa koliko imaš godina? 17. Laž. Lažem. 22. Lažeš. Lažem. Jel može dve banke? Može. A sad ćemo malo farbice, na te sede dlačice, toliko si lep. Da ću na kraju morati da se zaljubim u tebe. Ti ne samo da si lep, nego si i krvoločan. Hoćeš da nastavim? Nastavi, ali sama ćeš da budeš kriva ako ti se nešto dogodi. Macane. Nemoj sad kad sam te ovako picnula da startuješ neku drugu. Viš kako lep dan danas, a? Mora da će riba da grize. I ovde će. Osećam da su sve tri ovde. Ajde idemo da pomognemo Čedi. Samo nisi sinoć pomogao. Pa će me ti tero da idemo. Šta lupo? Šta lupo mi ja? Ja te tera počeo si muvaš nešto se izvlači, da uvijaš. Ej, nemoj da lažeš. Što ja lažem? Lažem! Pa i svoj sporo si počeo si izvlači iz toga. Pa lažem! Pa nemoj se uđeš ga ovakav ljudi mati, da! A za ovo će da upakneš ti, ve. Beni. Mrš! Drugi čole, drugi čole, drugi. Jao, čole. Šta radiš to? Dobro. Pa dobro, Benke, ja za nju mi sanjala. Ej! I neko zvoni. E, to su moji ortaci, Sima i ovo. Jo, stižu švaleri. E, ajde da ih uradimo, molim te. Ja ću da im otvorim. Ajde, čekaj. Aha. Izvolite, drago mi je što vas opet vidim. A to je negde. Ja bi tebe poljubila, ne mogu imati kijavicu. Ja imam, ja lek. Neka već sam uzela jedan. A šta? Anti-baby pill. Ja imam aspirin. A ne, ne vredi od toga redovno za trudnice. Interesantno i ja. A gdje je Čeda, izvinite? Jel tu? Sadi, sedi se tamo. Pa se... Na polici za mašine završi. E, Daro, Deniči, čao. Dođi tu poznam s mojim prijateljima. Ovo su Sima i Jova, a ovo je Dara Šiz. Nje morate se čuvati jer proverava vizit karte. Kad prolazite pored nje, čuvajte mačore. Ajde, Bog. Što radiš tobe? Kupujem fore i prodajem frcokle. Šta ti je to? Pa to ti je govor budućnosti, znaš. Evo vidi, na primjer, beba ona je nevina. A njihova fora je da je Đana.
Đanica. Pa šta su ti to frcokle? A vidi, fore to pamtiš, a frcokle sam izmišljaš. Evo, na primjer, ja sam za bebu smislio frcoklu da je konzerva. Ili još bolje, ova, plombirana riba. Oho! Čede je genije za frcokle. Ti nemaš pametnija posla. Pa zar vi niste na pečanju, a? Riba danas ne radi. Jel? E, baš me čudi, ovdje radi ko blesava. To volim da čujem. A ti je što? Nisam ja časna reč. Mile Delirko, iza njegovog podmuklog lica krije se grozan karakter. Aca narkoza. Znaš šta, on je... On će te startuju 100%, čuvaj se. Kant, potencijalni ubica. Bože, koji smo mi narod. I ja se pitam. Pa ima ovdje neko ko je normalan. Ženske su nam fantastične. Nevine. Upravo smo utvrdili da smo pola nevine, a pola u drugom stanju. Treba nešto da razgovaramo nas samo. Ajde, prošetajte cipele, ajde. Kako ti kažeš, ma? Pedero! Jeli, a što tebe zovu Čedomorac? Ma zato što krešem ova maloletna čeda. Pa jesi kresao nešto? Pa, o, da je moj peca ovdje ršum bi napravio. A šta ste teli me pitate? Kaži, Dragička. Dragička. Evo šta je Mirko pronašao. 7. april 1939. godine. Gospodinu Jovanu Cvetkoviću, direktoru prve ženske realne gimnazije u Beogradu, odlukom gospodina ministra prosvete Stojadina Miletića, izbacuje se iz službe gospodin Ljubivoje Popović, profesor istorije. Pa to je Koveljkin muž. Tvoj tast. Jer je prekršio sveto pravo patrijarhalnog morala i ukaljao čast obečastivši učenicu 7. A razreda Koviljku Slavković. Opa! Koja je sa njim u grehu začela. Pa znači moja žena Marta začeta u grehu. Gospodinu Ljubivoju Popoviću se zabranjuje rad u svim prosvetnim ustanovama, jer postoji sumnja da ova učenica nije jedina njegova žrtva. Jovo, šaljem te u banju. Pa zato je Koviljka maturirala u švajcarskom liceju, a peca švaler na dedu. Jao, ljudi, po ovo mora proslavimo. Ima da prevrnemo kuću, znaš šta? Jo, cim... Vi idite, kupite klopu, ja dajem piće. Ima da razbucamo kolekciju. Alo, ova? Pa dobro, Simo, pa kupi na ček, ajde. Dobili ste drojku. Hvala vam lepo. Alo? Smešna, Dosta! Dosta! Ništa ne čujem, bagroja. Sex International, izvolite. Je li to 599-199? Mislim, čekaj da proverim. Jo, jeste, bravo! Ovdje je Koviljka. Koviljka? Koviljka, ljubavi moja. Oh, yeah! Pa Kovi, pa dušo, ko ti dade to ime iz naftalina? Kuda tamo toliko galami? Pa Kovi, šta da ti kažem, mislim, pa svi galame! E, evo ga sad, dede Đole, nešto prrrrrrr. Dajte mi Ninu, molim vas. E, evo ti je. Pa zmijenje, pođe ovo po čiji.
A ti si da te se gleda mali kad je mali. E, Kovi, mislim, dale bi ti, ali vidiš, Đole kaže da je u Nemačkoj. Ko ste vi? Šta bre, ko sam ja? Ko si ti? Da, šta? Či ti još dugo ovako, a? Si ti neka policija? Vi ste bezobrazni. Kovilka, jebi se. Zašto ne digneš slušalicu? Pa to je 100% onaj fosil, neću. Digni slušalicu. Ma ona zeza, neću. Digni slušalicu! Vidi. Rado, razgovarat ćemo kasnije. Halo? Nina! Pa gde si, Nina, kant pokraj telefona? Pa ništa, usedili smo se, sina, zavrnuli smo čedu, sve u redu, zezanje, ovo i ono. Šta? Zamisli, prijavljuje mi frku, kaže čedomorac i ortak. Halo, Nina, Ninice! Dobro. Do? Spustila mi slušalicu. Što? Kaže da se odmah škartiram. Ajde, pokret, polazak. Ne pada mi na pamet, ja ostajem ovde. Šta si rekla? Ja ostajem. Šta je bilo? Znaš šta, čedomorac, mi palimo. Kako ko? Zašto? Pa, kako bi ti rekao, dosta je bilo. Polazak! Ne, neću se gori, gori. Čedom! Sad ja vas ne puštam. Pa Čedomorac, sve ovo nema veze. Folirali smo se. Sve vreme se zezamo. A šta, vi mislite da ja ne znam da se vi zezate? Samo što vi ne primećete se, ja zezam. Hm? Možda zvuči patetično, ali ja se zezam po prvi put. Jebe mi se za sve, odlično se osjećam i sad vi hoćete da me zavrnete i da ode. Dobro, šta čekamo? Sam rekao polazak. Ajde! Nikuda vi nećete ići. E, šta ti radi, čoveke? E, ako odmah ne kreneš, kresnuću te. A kako bi bilo da se ti i ja malo pošibam? Hm? Zašto? Zato što mi ideš na jetru. Isteruješ moje goste, a ja to malo ne volim. Alergičan sam na to. E, vidiš ovu pesnicu? Možda ne znaš da u njoj ima dinamita. Pa ako te ja budem kresnut, nisam siguran da neću glavu da ti odvojim. Ajde, udari ti prvi mene, da ne bi ispalo da sam te šibao na brzaka. E, Čudomorac, stiče se utisak da se zezaš. Uopšte se ne zezam, mrtav sam ozbiljan. Da nisam reču! Šta je? Šta me gledate? Do sada je Kant bio poglavica, od ovog trenutka ja naređujem. I pošto smo svi neispavani, na spavanje! Vi na spavanje! E, a? Ovo se uopšte ne zezaje. Stvarno bi te razbio. Misliš? A? Da? Ti si čule tamo. Jel slobodno? A, da. Čedomorac, oni tamo su zauzeli sve krevete. Pa. Jeli? Napravi mi malo mesta. A, važi. A jesi ti stvarno maloletna? Čedomorac. Jesam li ti već rekla da imam dve banke?
lečenje. Gde je Čeda? Čedomorac. Eno ga gore ziguje nešto. Ha? Joba, Silva, Joba, Silva, Joba. Ole! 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 Šta rade? Rade gimnastiku. Grčko-rimski stil. Grčka kolica. A su sklekovi. Sram ga bio. Come on, baby! Jel to 599-199? A dobro, bre, Kovi, opet ti. Daro, za tebe, dušo. Za mene? Aha. Halo? Molim vas, dajte mi Čedu. Ne možeš da ga dobiješ. Zato što upravo igra svoj čuveni gypsy rock. Hoćeš da čuješ muziku? Kakva je to buka? Gotivna žurka! Kakav žur? Jebi ga, možeš ti meni neko pametnije pitanje da postaviš, hm? Koliko vi ostajete tamo? 2-3 dana! Hoćeš da dođeš, a? Ne, ne. Ajde, dođi! Osvetit ćemo ti dvorište, možeš da teriraš na metli! Ne! Dođe, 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 dođe! Pipi! Molim, mama. Martić, ajde. Ajde, dosta je bilo. Idemo. Gde? Idemo, idemo svi. Ajde. Idemo, idemo, idemo. Čedo. Mina! Kad si dukle, jel ti, Mina? Čedo, Čedo! Jeli, gde ćemo sad na pecu? Šta ti misliš? Idemo na ove opovačke dunale, a? Pa ako tamo nema, idemo onda kod ove baretan trkače. Izgubi smo drugara. Koji drugar? Pa Čedu. Pa koga? Ko počne da peca na suvo trotoarke, taj zaboravi na reku. Pa je to pravda da ja ostanem ribolovac, a on da bude Čedomorac? Pa dobro, je to pravda? Nije. Pa znaš šta meni smete, šta me boli? Što on misli da je bolji od mene? O, jak si mi, pa i ti ribolovac. Da li će neko da mi objasni zašto smo se ovako na brzinu vratili iz banje? Sad ćeš da vidiš! Ha!
pobegli su. Dovedi onom tvog muža. Moram prvo u kupatilo. Šta je ovo? Quel blamage! Ljubavim ruke! Želi prestini ruče buđenje. Kako buce? Vidi kako je! Sam ja, to ćeš tek da vidiš. Garantujem da će ti poznat. Pogledaj, evo zbog ovo smo se mi vratili iz banje. Što je bre, maturi Fusilko, nikada nisi videla dedicu. Evo mozak. Izliv u mozak. Drži me da ne padne, molim te. Ne bi pala da je Tyson udari među rogove. Zato ćemo uskoro da je smestimo pored deda Đoleta, pa će tu da sačeka strašni sud. Zete, ne zaboravi da se nalaziš u kući dvorskog savjetnika Đorđa Slavkovića, čija je kuća služila za ugled celom. Dosta. Sad ću da vam pročitam nešto o tom ugledu. Ovo je zvanični dokument iz dvorskog arhiva. Na tužbu gospođe Mladene Obradović, udove nedavno naprasno preminulog dvorskog generala Jovana Obradovića, uhapsiti odmah dvorskog kasamajstora Đorđa Slavkovića. To ona kućka ispraznila kasu da ne deli sa svojom čerkom pare, a na sudu je pravda pobedila. Znači, sad smo raščistili da je Đole bio kasamajstor. Đole! Jesi ti stvarno maznuo pare generalu Obradović? Jođi, ovo sve da vas bojeme. Eto vidite, on se time ponosi. Samo što je Đole kasnije nastavio da otvara kase ovoga puta za svoj račun. Sad je meni jasno odakle ona dva kofera gore na tavanu puna novca iz vremena okupacije. Utvrdili smo da je ova kuća kupljena parama generala Obradovića. Nije istina, moj pokojni muž je bio pošten. Kako vas nije sramota da živog čoveka sahranjujete? Evo vidite, ovo pismo je stiglo iz Crvenog krsta u kome stoji da vaš muž, Ljubivoje Popović, nije hteo da se vrati iz zarobljeništva, a zatim se uplašio da ćete doći u Nemačku i odvući ga u Jugoslaviju, pa je hitro zbrisao čak u Australiju i danas živi u Alice Springsu, gde se i oženio. Laž! Laž! Ovo je također dokument iz arhiva. Ministarstvo prosvete, službeno broj. Odlukom gospodina ministra prosvete Stojadina Miletića izbacuje se... Ja pozdravio mi. E, sad joj je stvarno pozdilo, pa mama. Ja sam vam rekao da će vam pozditi, vi meni niste verovali. Dobro, deco! Ajde, Fajrond, predstava je završena, zezanje je završeno, kam? Predajem ti vlast i pazi, ako čujem da si nekoga maltretirao, odraću te od bata. Neću čad do majke. Polazak! Polazak! Ajde, idemo. Move, man! Ako ti loše krene, znaš gde možeš da me nađeš. Si.
ta grozna stvorenja. Maco, hoćeš da mi pereš lednje? Niću. Mama će te okupa. Daro, šta sam ja rekao? Ajde, razlaz tutanj, ajde. Gugu! Bila sam kao šugava bez tebe. Čekali smo te kao ozeblo sunce. Da nisi još malo došla, počela bi da ujega. Ma kad dolje veče, ja nisam znala šta da radim. Tišina! E pa, sad će gospođa Koviljka da vam objasni da smo odlučili da se poker u ovoj kući može igrati samo subotom i samo od 18 do 22 sata. Valjda se ja nešto pitam. Ti se ništa ne pitaš. Kako ti to... Molim? Trenutak, da samo... Na tužbu gospođe... A ne, nije to. Nego, ministarstvo prosvete broje... Kocoši! Novi raspored kockanja. Kao što je rekao moj zet. Pa kakve to veze ima s ministarstvom prosvete? Pa kakve to veze ima? Meni je žao što u subotu neću biti kod kuće, ali moja žena mi je dala genijalnu ideju šta da radim dok se ona kocka. E pa tako, do subote, doviđenja. Mar! Doviđenja! Mar! Tegaš ti! A? Starigor! Mama, da bi sredili živce, prošetajte malo cipele. Prijaće vam svež jutarnji vazduh. A povedite i Fifiku, jer je od danas vaša dužnost i obaveza da je redovno šetate. Ajde, mama, ajde, šta čekate, ajde. Sredit ću ja njega čim se istrezni. Samo probaj. Marta, ti da pospremiš celu kuću i da budeš tiha i da paziš da me ne probudiš. Moram da se ispavam, imam zakazano s ovim mojim novim društvom. Ćale ima petlju. Ja više reći nisam čuo! Čekaj, dedu! Ćale! To važi za tebe! A čiko... Ova priča odigrala se u izmišljenom naselju Dedovanje, nazvanom po vrednim i časnim dedovima, koji su u znoju lica svog sagradili ove kuće, u kojima sad uživaju njihovi unučići. Ovde su sve žene lepe, a svi muškarci pošteni i obrnuto. Svaka sličnost sa izvesnim ljudima i događajima je zlonamerna, a možda i nije. Sve je istinito, a naročito ono što se nije dogodilo.